Letnje olimpijske igre 2024. u Parizu događaj su koji se željno iščekuje širom sveta. Pariz je dobio privilegiju da u njemu borave najbolji sportisti planete od 26. jula do 11. avgusta. U tom periodu biće otvorena i Srpska kuća koja se nalazi u blizini Ajfelovog tornja. Domaćin te kuće biće Mladen Đorić, direktor projekta Srpske kuće u Parizu. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro vama i dobro jutro vašim gledalcima. Hvala na pozivu i prilici da nešto više kažemo o projektu Srpske kuće tokom olimpijskih igara u Parizu. I ovo je po prvi put. Projekat Srpske kuće na jednim olimpijskim igrama, koliko je to važno? Šta ćete sve predstaviti u okviru Srpske kuće? Tako je. Ovo je po prvi put da se u toku olimpijskih igara pravi projekat domaće nacionalne kuće i to je prilika da se na globalnoj sceni u okviru olimpijskih igara Srbija predstavi kao kulturna destinacija, kao sa velikim potencijalom za privredne investicije, kao i kulturna i istorijska država. I ko je sve uključeno u čitavu ovu priču? Na koji način će Srbija kroz turizam, gastronomiju, privredu biti predstavljena? Tako je. Ovo je plod zajedničkog, ajde da kažem, saradnje Vlade Republike Srbije, Privredne komore Srbije, Olimpijskog komiteta, Turističke organizacije Srbije, Muzeja i Arhiva Jugoslavije. Ideja je da kroz centralnu izložbu pod nazivom Koreni, koju je osmislio naš poznati multimedijalni umetnik dr. Dušan Jović, prikažemo kulturu i tradiciju i istoriju srpskog naroda. Takođe, predstavljamo veliku skulpturu u obliku drveta koja će biti veličine 6,5 metara, koja simbolizuje našu istoriju i kulturu. Takođe, za ovu priliku koristit ćemo najinovativnije tehnologije pomoću kojeg ćemo oživeti zidove unutrašnjosti Teatra La Villette. Između ostalo, zaboravio sam da kažem, znači, Srpska kuća će se nalaziti u Teatru La Villette, u istoimenom parku. Za ovu priliku Srbija je zakupila teatar koji ima bogatu kulturu, tačnije bogatu istoriju. Takođe ćemo kroz inovativne tehnologije oživeti veliku scenu. Fokus će biti na predstavljanju naših poznatih istorijskih ličnosti poput Nikole Tesle, Pupina, Milankovića, da prikažemo svetu šta su oni sve doprineli za razvoj čovečanstva. Takođe, uživet ćemo radove naše poznate slikarke Nadežde Petrović, koji između ostalo pariski čak, i svaki kutak Srpske kuće, tačnije Teatra La Villette, govorit će neku priču. Takođe, imat ćemo poseban deo koji se odnosi na prezentaciju i domaćinstvo Beograda kao domaćina izložbe Expo 2027. Oni će imati jedan inovativni prostor i ono što će biti interesantno, imat će takozvani inovativni prozor. To je jedna velika novina, inovacija, da svaki učesnik, tačnije svako ko uđe u Srpsku kuću, imaće priliku faktički zaista da otvori prozor i u jednom interaktivnom ekranu da sa prolaznicima u Knez Mihajlovoj porazgovara, čak i da odigra, ajde da kažemo, XOX, neku zabavnu igru. I koliko naših privrednika očekujete i kakva je njihova saradnja pre svega sa kolegama u Francuskoj? Znate šta, 31. jula Privredna komora Srbije, MEDEF International, najveća asocijacija privrednika u Francuskoj, Biznis France organizuje veliki poslovni forum. Očekuje se veliki broj kompanija iz Srbije, kompanija iz Francuske. Ono što će biti u fokusu, to će biti sektori poljoprivrede, IT i građevine. Da, i kada govorimo o samoj poziciji Srpske kuće, šta je još značajno da znaju svi oni koji će posetiti teatar? Ono što je značajno da u samom parku po nazivu La Villette, on je pretvoren sad u Park nacija, pored Srbije, tu će biti takođe i Slovenija, Kanada, Češka, Poljska, Holandija, Brazil, Indija. I ono što je ekskluzivitet je da se Srbija izborila za jednu od najekskluzivnijih pozicija u samom parku. Preko puta nas su domaćini
nacionalna kuća Republike Francuske, a sa druge strane Srpske kuće prolazi VIP koridor gde će sve međunarodne zvanice koje budu gosti Parka Nacije proći pored Srpske kuće. Ono što je jako važno je da će u svakom trenutku u parku boraviti između 45 i 60 hiljade ljudi. Ono što će biti jako interesantno je da ćemo u okviru same Srpske kuće imati i restoran za koje će biti zaduženo strukovno udruženje mladih kuvara Junior Chef klub, koji će na jedan inovativni način predstaviti posetiocima našu gastronomiju kroz specijalitete iz domaće kuhinje. Takođe, istakao bih da će Turistička organizacija Srbije 1. avgusta imati svoj turistički dan, gde će svim posetiocima pokazati turističke potencijale Srbije i lepote Srbije. I ono što sam zaboravio da kažem, 2. avgust je rezervisan za prezentaciju Expo 2027, gde ćemo imati razne panel diskusije sa međunarodnim zvaničnicima i prosto i onoj široj publici objasniti šta je to što ih očekuje u Beogradu 2027. godine. Kada se i zvanično otvara Srpska kuća u Parizu, u kom periodu u toku dana će biti otvorena i ko će biti posetioci? Za koga su sve otvorena vrata? Vrata su otvorene za sve. Ono što je, ajde da kažem, jedna od veoma važnih stvari je da je ulazak u Nacionalnu kuću Srbije potpuno besplatan, dok su druge nacionalne kuće očekuje, ajde da kažem, bit će plaćeno. Svečano otvaranje, tačnije otvaranje Srpske kuće bit će zakazano za 27. julu po podnevnim časovima. Prvobitna ideja je bila da se nacionalna kuća otvori kao u vreme trajanja olimpijskih igara, znači 26. ali zbog bezbednostnih situacija sve zemlje su... Same ceremonije otvaraju. Ceremonije, svi su zamoljeni da to pomere. Ono što je zaista važno napomenuti je da u razgovoru sa predstavnicima drugih nacionalnih kuća sa svojim kolegama, kada pričamo, oni su vrlo srećni što će Srbija imati po prvi put svoju nacionalnu kuću. Vrlo su, ajde da kažem, uzbuđeni zato što se Srbija jedina od svih zemalja, podsjetiću da pored Srbije tu još 20 zemalja, između ostalog i Amerika, Italija i, ajde da kažem, najveće razvijene zemlje, mi ćemo se jedini predstaviti kroz specijalizovanu, ajde da kažem, izložbu pod nazivom Koreni, gde ćemo zaista objasniti korene i poreklo Srbije na jedan inovativni način koristeći najnovije inovativne tehnologije. Definitivno, to jeste način da se prikaže i privredni, turistički i gastronomski potencijal naše zemlje. Da li ste razgovarali sa sportistima u skladu sa svojim obavezama? Koliko će oni moći da budu domaćini u Srpskoj kući? Znate šta, jesmo iskren da budem i to je između ostalog pitanje i kada razgovaram sa kolegama iz drugih zemalja. Znate, svi spomenju Novaka Đokovića, Nikolu Jokića. Nažalost, oni imaju svoje obaveze. Jeste Srpska kuća blizu, tačnije Park Nacije blizu olimpijskog sela, ali nekako ne želimo da ih ometamo i da ostanu fokusirani i da donesu što više medalja. I vi ste nedavno promovisali Srpsku kuću u Parizu, pozvali ste ugledne Francuze, prijatelje Srbije, advokate, bankare, novinare, predstavnike modne industrije, lekare. Kakvi su njihovi prvi utisci? Morat ću da budem vrlo subjektivan u celoj toj priči. Inače, domaćin tog događaja je bila prva dama Republike Srbije, gospođa Tamara Vučić. Mi smo želili da visokom parijskom krugu ljudi pokažemo zapravo nešto drugačije od Srbije. Koliko je Srbije napredovala, koliko je inovativna i oni zapravo nisu znali šta ih očekuje. Imali smo neverovatnu gala večeru. Ideja je bila da prosto oni uđu svi na tu večer, ali ne znaju šta ih očekuje. Oni su imali, ajde da kažem, živi sto, pošto je Dušan Jović, koji je autor i korena, oživeo ceo sto, oživeo tanjire, ajde da kažem, i gde je Junior Chef Club donosio bukvalno 8 gangova specijalitete koje dolaze iz naše zemlje. Svi su vrlo pozitivno iznenađeni i odneli su jednu lepu sliku Srbije. Veliki posao je pred vama, veliki posao i iza vas. Koliko ljudi je uključeno u čitav ovaj projekat? Veliki broj ljudi je uključen zaista u ovaj projekat. Upravo sada dok razgovaram, moje kolege iz Generalnog sekretarijata vlade su na putu ka Parizu.
veliki broj zaista ljudi je uključen. Ovo je jedan veoma veliki izazov i poduhvat za sve nas, obzirom da se prvi put susrećemo s jednim ovakvim projektom. Veliki broj ljudi i zaista ovo ne bi imalo ništa smisla da prosto ne postoji jedna želja da menjamo Srbiju, da pokažemo Srbiju u drugačijem svetlu, jer kroz ovaj projekat veliki broj prosto ljudi će videti Srbiju u nekom drugačijem svetlu za koje se zalažemo sve ove godine. Hvala najljepše, želim vam mnogo uspeha. I na kraju samo trenutak, obzirom da je ovo projekat, tačnije inicijativa za ovaj projekat je Privredne komore Srbije, ovim putem bih želeo da se zahvalim Vladi Republike Srbije, pre svega tadašnjoj predsednici vlade gospođi Ani Brnabić i sadašnjem premijeru gospodinu Milošu Vučeviću na neverovatnoj iskrenoj podršci za realizaciju ovog projekta. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. Mladen Đorić, direktor projekta Srpske kuće u Parizu, je bio gost jutarnjeg programa.